Dobrodošli nazad u nastavku našeg jutarnjeg programa, pored svih važnih vesti iz Niša. Kad kažem Niša, pritom mislim i na okolinu. Juče smo imali prilike da čujemo Miliju Miletića kako se opština Svrljig borila sa snežnim mećevama, nanosim i onim zlim vremenom, a sada ćemo da čujemo kako je naše Zaplanje izašlo na kraj sa onim ledenim talasom i smećevom. Moj gost je Saša Đorđević, predsednik opštine Gadžin Han. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Đorđeviću. Dobro jutro, vama i gledalcima. Jesu li svi putevi prohodni u Zaplanju? Mi smo imali ono redovne izveštaje iz sa gradske autobuske stanice gde kažu autobusi se obraćaju do Barija, do Ravne Dubrave, što znači da je ona centralna magistrala kroz Zaplanje sve vreme bila prohodna. Jeste, znači mi nismo imali, da tako kažem, blokadu glavnih putnih pravaca, prvenstveno mislim na taj putni pravac o kome ste vi govorili i na putni pravac prema Zaplanjskoj Toponici. Znači, između 5. i 6. i 6. i 7. cele noći ekipe su radile, samo smo imali negde na Crvenoj dolini, kako mi to zovemo, prema Grkinji i ovaj deo, zastoj od nekih 2 do 3 sata, ali ti glavni putni pravci su bili prohodni. Autobuski saobraćaj je u petak uspostavljen i preko Velikog Krčimira, tako da se autobusi sada redovno obraćaju. Škola je počela na vreme da radi, znači nismo imali odlaganje ni škole, tako da sada su svi putni pravci prohodni, pa smo uspeli čak i do Gara da stignemo prošlog petka. I do sela Gare, podno Babičke gore. Dve stvari me zanimaju. Je li bilo pritužbe roditelja kada ste objavili da neće biti odlaganje početka školske godine, budući da je ovde u Nišu bilo polemike. Da li deca treba da pođu ili ne? Imali smo paralelno sa onim da trebalo bi da se krene redovno u školu, šta će subotom da nadoknađuju časove, do onih da je Ministarstvo prosvete neodgovorno i da deca moraju po snegu i ledu i po mrazu da idu od kuće do škole. Mi smo imali recimo pritužbu u Barbešu da zbog pumpe koja nije radila grejanje je bilo slabije. To je u principu bila pritužba i negde oko 90% dece je redovno otišlo. 90% dece? Znači to je izveštaj iz škole. Grip nije podno Suve Plajine i Babičke gore. Dobar deo dece, da tako kažem, nastavu redovno pohađa. Pa, do duše manji broj dece, ali do duše klima je takva u tom planinskom delu, tako da ne poboljevamo tako često kao ovde u gradu. Minus 25 ili 27, koliko je? Minus 25 je negde nedelju ponedeljak izmereno iz jutra u Velikom Vrtopu ili minus 24 u Osinjincu. Teško da mogu virusi da opstanu. 415-0703, ukoliko imate pitanje za mog gosta, samo izvolite, a naravno da me zanima kako kod vas to funkcioniše sa zimskom službom. Mi ovde u gradu smo komentarisali da su to 6 vozila u startu, pa onda 14, pa kasnije neki projekat da bi 20 vozila moglo da održava. Koliko vozila ste vi angažovali u čitavom Zaplanju koje kreće maltene od Lazarevog sela, završava se do Zavidinca? Znači, mi imamo dva kamiona sa raonicima i posipačima, zatim imamo jednu kombinovanu mašinu koja je najveći deo posla, da tako kažem, uradila prema ovim planinskim selima, prema tom teškom terenu, i imamo jedan traktor sa elevatorom. Objektivno trebala bi nam još jedna kombinovana mašina da bi to bilo mnogo brže, efikasnije. Šta je suština ovih padavina? Znači, mi smo 2012. imali mnogo veći sneg, znači snežni pokrivač je bio mnogo višlji, međutim u ovom periodu je bilo mnogo više vetra, tako da smo imali više tih deonica koje su imale nanose, koje je trebalo probijati, onda tu kamioni ne mogu da urade ništa jer su to nanose i od preko 2 metra prema Malom Krčimiru, zatim deo Ličija, Gornje Dragovlje, Donje Dragovlje, Sopotnica, zatim prema Ćelije, Kaletinac. Znači, to su bili nanosi, mi smo pravili to mašinu. Kako ste nalazili put? Ja igrom slučaja vrlo dobro poznajem taj kraj. Kako ste uopšte našli put? Mi smo, recimo, kod nas je oluja prestala negde u subotu. Već u ponedeljak uveče smo imali probiveno do 30 sela. Znači, ostali su nam bili samo Ličije, Gare, zatim Koprivnica i Kaletinac. Međutim, na takvom terenu vi ne smete da radite noću, upravo zbog toga, jer su to veliki nanosi, tako da su direkcija te ljudi koji su radili maksimalno uloženi napor. Ajde prvo da čujemo pitanje, pa želim još nešto da čujemo od vas. Halo, dobro jutro. Dobro jutro i poštovanje. Ja bih pitala, ne u vezi sa nevremenom, sa vremenom,
nego pitala bi predsednika i zamolila da mi kaže imam vikendicu tamo ispred Taskovića. Ali nisam je, kako se kaže, prijavila. Ozakonila, je li tako? Da. Legalizovala? Da, legalizovala nisam. Pa me interesuje, nije završena je, znate, godinama nije završena, muž mi je umro, još na mene nije prenešeno, pa me interesuje kako da dođemo u kontakt, da li trebam to da legalizujem ili ne. Imate li krov na vikendici? Ima krov, on malo te nešto nije i pao. Već godinama ljudi tamo poumirali u taj kraj. To je ispred Taskovića, ona dolina. Da, znam da je to. Sa leve strane, kad se ide prema Gađenom kanalu. Sa leve strane, kad se dolazi iz Taskovića, da, a da, sa da, desne, to. Kad se ide ka Taskoviću. Znam da su te vikendice. Da, znači, ozakonjenje je i dalje u toku. Juče je bio jedan sastanak u Nišavskom okrugu, popis na području opštine Gadžin Han tih objekata još nije završen, on biće nastavljen i svi objekti moraju da se ozakone, to jest legalizuju. Bitno je da imaju krov, zato sam i postavio pitanje, jer se objekti smatraju da su završeni ako imaju krov. Da, neophodno je da, jednostavno, gospođe, dođe do vaše nema uprave. Potrebe u ovom trenutku, znači, naša komisija izaći će, izvršit će popisivanje tih objekata. Gospođa može da dođe i sama to da prijavi ako želi da bude brže. Znači, procedura je već poznata, može da dođe da se javi našoj građevinskoj inspekciji i da završi. Eto, čuli smo odgovor, idemo dalje, 415-0703. Za dalje pitanje, ta mehanizacija koju ste pobrojali, da li je to u vlasništvu opštine, vaša, da, vaše direkcije? Da, naše direkcije, mehanizacija. Znam da ste imali ispomoć u mnogim selima, da se ljudi zaplanju, organizuju, pa baš kao i u Svrljigu. Godina je to bilo mnogo više ovog puta. Ovog puta izostala. Znam da je 2012. i prošle, da pričali su mi ljudi da se sami organizuju traktorima, čiste, krče puteve. To smo imali samo u Gornjem Dušniku ovog puta, znači, a mahom su naše mašine rade svuda. Mada smo mi, imajući u vidu da je u ponedeljak popodne bio kvar na toj mašini, proglasili vanrednu situaciju i angažovali smo, znači, još jednu dodatnu mašinu, jedan veliki utovarivač koji je radio u Liću prvenstveno i radio je kasnije na širenju tih puteva. Jer znate kako to izgleda? Vi prođete to... Probijemo jednom. Tako je, a onda morate da širite, jer tu ne mogu ljudi ni da se mimo iđu, ne mogu, znači, to su nanosi visine 2 i više metra. Mogu da zamislim prema Dragovlju gore kad se krene prema Ličiju da je brisan prostor naspram planine ili pomenuli ste Sopotnicu, Kaletince, Ovsinjice na toj ćelije, između ostalo planina prosto uvek je duvalo. Dobro, hoće li ova zima da poremeti nešto oko sabora lovaca koji se tradicionalno održava? Ja mislim da neće, znači mi na neki način sa manifestacijama krećemo već sutra. U Grkinji imamo takmičenje u kuvanju pihtija, u grejanju rakije. O, sutra pihtije, to sam pomenuo, kad pričam o Krstovdanu, ja sad pričam o običajima, znate ono, devojka, ogledalce, one ceduljice. To meštani sami organizuju. Ja kažu pihtije, bre Žiko, pihtije na Krstovdan se spremaju, a se ne kušaju, već na Bogojavlje, danas poslije. Znači, u Grkinje, to je zanimljivo za sve koji su rodom iz Grkinje, ili Vilandrice, ili Barbeša. Znaju, znači, to je tradicija koja traje 20 i više godina, tako da, to je da baš se lepo. To organizuje svake godine, nezavisno od vremenskih uslova, jer mi svi znamo, znači, ovo je najhladniji period oko Svetog Jovana, je li tako? Uvek je najhladniji, ovo je najveća zima. E, pa to je tačno tri praznike, ja sam malo preko dva. Krstovdan, Bogojavljenje, Sveti Jovan, tri praznika vezana. Znači, sutra je u Grkinji manifestaciju koju je opština podržala, je li tako? Dobro je da narod izađe, da se druži, da... Hajde motivišemo neke mlađe ljude, a to je prioritet svih prioriteta, da ostanu u zaplanju, da koriste onu bogom danu zemlju za voćnjake, za biljne kulture, da počnemo da pravimo pare i da vratimo život. Pa ja očekujem da tu u ovoj godini krene sa određenim pomacima. Evo, sa Agencijom za licenciranje stečajnih upravnika vodimo jednu, da tako kažem, pod navodnicima bitku da što pre izađe započeta hladnjača u Dušniku na prodaju, ima zainteresovanih kupaca i ja verujem da će
u neko dogledno vreme i ta hladnjača biti u funkciji, da će rudnik u Ćelijama biti u funkciji, postoji interesovanje za otvaranje jednog tekstilnog pogona, ne velikog, ali 30-ak radnika, da se uposli malo i ženska radna snaga i nadam se da će, jer tako sad komunalna infrastruktura dobrim delom je urađena, ali da će kroz zapošljavanje da se omogući opstanak ljudi. Bez posla nema opstanka. Jeste. Aj sad, da se ne vraćamo u neka vremena, pričali smo malo pre sa gospodinom Zdravkovićem šta je značio Elit, ali ta hladnjača bi podigla, boga mi, zaplanje, jer bi mnogi iz Niša odlučili da se vrate na očevinu i dedovinu. Uložit će, podignu voćnjak, jer znaju, imaju gde da otkupe, da... Upravo, znači, da bi jednu sigurnost. Tako je. Predloženo, čujem sledeće pitanje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, slušamo vas. Evo, htela bih da pozdravim predsjednika. Ja sam iz opštine Gadžin Han, Zaprska Tobanica. Živim u Nišu. Roditelji su mi bili kod mene i otac i majka već nekoliko godina. Otac mi je preminuo godinu i po dana. Majka nepokretna. Međutim, tamo, znači, uopšte niko ne živi, krov je otišao, nema ništa, samo neka utuženja. Iz Gadžihan za vodu dolazi, ako mi samo odemo, na primjer, kad je bila sahrana i sve, još ne mogu majci da prebacim, prima neku porodičnu penziju od 7.000, to je poljoprivredna penzija, ne mogu da odem, da uzem knjižicu da ju izvadim. I ne znam, a znači, voda tamo redovno dolazi, komši mi kažu, neka utuženja koja ja ne mogu ni da je ostavim, mi da mrdnem ništa. Suprug mi je umro, znači otac, evo majka na putu i ne znam šta ću da radim. Kako da vam opština pomogne, kako vam pojasni to? Da. Šta možemo da učiniti? Direkciju, znači vodosnabdevanje u Zaplanjskoj Toponici vrši naša direkcija, morate sa njima da vidite za te račune, da li je to zastarelo, bilo je određenih i otpisa, ne znam da li je se gospođa javljala, da li ima tamo potrošnje, mislim, ne mogu ja sada... Ako nema potrošnje, pretpostavljam, samo ide taksa za održavanje. Mora sa njima ona to da vidi, ne mogu ja u ovom... I koja je visina, tako. Ali bitno je da i u opštini postoji dobra volja, sve se više govori o tome da opštine moraju da budu servis. Tako je, imali smo nekoliko prvenstveno otpisa, akcija otpisa tih kamata, da se jednostavno razreše takve situacije, jer vi imate neka potraživanja, pitanje je koliko su ona realna, ona vam dižu neke bilanse, ali su nenaplaćena i nekoliko puta smo mi na našoj skupštini davali saglasnost da se izvrši otpis tih kamata i da se svede to stanje na neko realno stanje. Saša, pomenuli smo nekoliko stavki koje se tiču zaplanja hladnjača, tekstilni pogon sa 30 radnika, dalje unapređenje infrastrukture, mada je to urađeno dobro, pretpostavljam da ćete nastaviti onaj projekat atarskih i šumskih puteva da gradite i širite, što je jako, jako važno. Šta je još prioritetni zadatak opštine sa budžetom koliki jeste, sa podrškom Republike koja je bila značajna minulih godina da uradite? Šta je cilj? Ove godine dve investicije su onako najveće na području opštine Gadžin Han, a jedna je izgradnja sportsko-školske hale u Gadžinom Hanu. Znači, ta izgradnja je već krenula, postavljeni su temelji. Znači, ja očekujem da objekat bude završen ove godine. Vrednost tih radova je preko 1.000.000 evra. Konačno dobit ćemo jedan zatvoreni sportski objekat za decu sa negde 700 mesta. To je prava hala, nije balon sala ili već nešto. I ono što će nama biti, da tako kažem, najveći trošak za budžet ove godine jeste konačno izgradnja kanalizacionih mreža u Krkinji, Taskoviću i u Marinoj Kutini. Znači, tamo postoje ovi glavni vodovi, a sada ćemo ove godine izdvojiti preko 40 miliona dinara, znači, za izgradnju ove mreže. I ja očekujem da... Nije, to je nešto što stoji već nekoliko godina. Došlo je vreme i ekologije da razmišljamo. Pa ne, to je potreba, definitivno su to veća sela, mislim, to je potrebno i u manjim selima, da budemo jasni, svako ima kupatilo i teško se, znači, septičke jame su problem, ali ovo su ipak neka veća urbanija sela i oni ljudi stvarno imaju problem. Sutra za bogojavljenje, gde ste? Pa negde oko 10:30 u Grkinju. Neće da se pliva u opštini. Ne, mi nemamo... Ma imate li u Gadžinom Hanu, ne znam koliko je ona brana bezbedna, gde je bilo ono tokom leta kupanje za... Pa da, ona je bila, znači, u funkciji, ali u Gadžinom Hanu se ne pliva, za sada.
Za sada nikako su na Vlasinskom jezeru krenuli sa tim plivanjem, onda postoji, ne znam, nekim je Bog na pomoć. Mi smo već u nekim godinama, je li tako, kada nismo za to? Ja nisam za tu varijantu, pošteno rečeno, nikako izlagati u ovim godinama telo takvim temperaturama, ali postoji ljudi koji su u kondiciji, pa ja čitam ovaj vest, kaže 70 godina imaće najstariji nišlija koji će plivati iz Bogojavljanski krst. Da, svakog puta. I to je lepo. Dobro, do kraja zime održavamo puteve, radimo. Tako ima, znači... Pretpostavljam da planiramo da sa Centrom za socijalni rad ili tom službom obilazimo i budemo u kontaktu sa ugroženim porodicama i to je vrlo bitan moment u ovoj, na neki način, varane situacije. Svih ovih dana, i to i dalje traje, imamo stalna dežurstva u štabu za vanredne situacije. Mi smo to uveli još za Božić, od 7. januara se krenulo. Zatim, Centar za socijalni rad je kontaktirao dobar deo svojih korisnika, već je podeljeno, ne znam, 20 paketa za one najugroženije koji su se javili. To je deljeno i na poziv građana pre nego što je centar kontaktirao svoju populaciju, da tako kažem. Recimo, ja sam sinoć bio dežuran, nije bilo nikakvih poziva. I predsednik opštine ima dežurstva. Pa dobro, kada svi dežuraju u štabu, zašto? Dobro, dobro. Tako da, hoću da kažem da je situacija se smirila i na putevima i dalje ima zaostalog leda, i dalje se teže odvija saobraćaj prema mnogim selima, u smislu da su ti putevi dalje uski, da je milaženje, otežanje, treba vam zimska oprema, za neka sela su vam neophodni i lanci, ali u januari smo, u zimi smo i moramo da se prilagođavamo situaciji kakva jeste. Evo jedno pitanje za vas od Milana. Koliko je kubik ogrevnog drveta u Zaplanju, budući da je u Nišu na pijaci juče bilo 6.000, ako ga režemo i cepamo, dođemo na 6.500. Kako je u Zaplanju? Ja imam, recimo, ali ga malo ima. Malo, malo. Tako je, u Osinjencu je pre dva dana bio 4.000. Da. To je najnovija informacija koju ja imam. Ali to je na mestu 4.000, dok se pretera, pa isplati se na 10 kubika, recimo, ali na 2-3 kubika da teraš iz Osinjenca i ne toliko. Na kraju mu izađe to na isto. Pa ispod 5 ne može. Dobro, meni je drago da je situacija takva kak jeste. Saša, bit ćemo u kontaktu, pratit ćemo. Kad je u satnici sabor lovaca? Pa ne, on je u februaru. U februaru, mesto, dobro. Tako ima vremena najaviti. Ono, da preteramo sve slave u Svetu Savu. E da, imamo još dva zainteresovana gledalca za pitanje. Prvo ćemo pitanje da čujemo, pa molimo odmah i drugo. Halo. Halo. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Sretni praznici. Hvala. Da pozdravimo predsednika Gađinu Hana. Imam jedno pitanje. Slušamo. Predao sam za ličnu kartu 2. septembra. Podatke iz Gađinu Hana mi ne šalju i ne mogu da obijem ličnu kartu od 2. septembra. A živim u Nišu. Rodao sam iz Koprivnice. Jeste predali u Brzo Brodu ili u Gađinu Hanu? Predao sam u Nišu, u opštini Medijana. A u opštini Medijana? Da. I idem tamo već 10 puta, ja sam invalid prve kategorije, ne mogu da hodam. Kaže, nisu vam poznate podatke, nemate vaše dokumentacije, nisu poznate iz vaše opštine. I zbog toga, izvinjavam se što pitan. Samo mi recite vaše ime i prezime i gledat ćemo da to sredimo i da pomognemo. Radonjić Vidoje. Kako? Radonjić. Ime? Vidoje. Vidoje. Vidoje Radonjić, Vidoje. Da. Hvala puno. Rođen 48. godište. Proverit ćemo već danas da li je to poslato. Ali ja mislim da jeste. Kako funkcionišu te službe u Zaplanju? Rok od 15 dana da se to dostavi SUP-u. Imali smo neka kašnjenja, pa smo pojačali tu službu i ja mislim da smo trenutno u tim rokovima. Hoću da kažem da je izdato na hiljade što izvoda, što izvoda iz državljanstva, izvoda rođenih i mislim da ima negde, očekujemo da ćemo imati još preko 2000 jednostavno. Dnevno mi dobijamo, jedan matičar dobije po 50-60 zahteva.
Mislim, stvarno je opterećenje. Pa dobro, imajući u vidu... Da, mnogi su rođeni, pa su državljanstva bila po ocu upis, tako da mnogi dobijaju dokumentaciju iz Gadžinog Hana. Mi smo uneli negde oko 90% u elektronskom obliku, znači imamo te podatke i do kraja februara očekujem da to završimo i onda će kasnije ljudi moći i sami na drugim mestima, kada se to umreži, jel tako, da dobijaju, ali mislim da je stvarno preveliki broj bio u ovih nekoliko meseci objektiv. Ajmo još jedno pitanje, halo, izvolite. Halo. Izvolite. Dobro jutro, Žiko. Da, znao sam, Dobro jutro. Pozdrav, tebi, tvojoj televiziji, a posebno pozdrav predsedniku opštine Saši. Profesorka Zlatka je ovde, Saša. Ja nemam mnogo prigovora, drago mi je što mnogo toga odradiš. A, lepo si asfaltirao kompletno ulicu, čak iznad moje kuće do Žike gore, Kovanđije. Lepo ste odradili i za groblje gore, ali ja imam dva pitanja koja hoću da ti postavim. Prvo, česma koja je pored samog groblja gde je pokojni moj suprug sahranjen, danima ne radi. Ona radi, ali je non stop u funkciji. Sva je nekako napuštena, nije odrađena. Ja kad bi malo duže vremena imala, ja bi sama se potrudila da to odradim. Ipak kad se tu dolazi, da malo na samom ulazu nekako bude lepše, ako to možemo da kažemo. Druga stvar, Saša, ja sam možda prva građanka Gadžinog Hana koja je podnela zahtev za legalizaciju. Sve sam kompletirala, projektantska kuća, sve kako treba. Nemam prigovora kad je gospođa načelnica u pitanju, došla sam, poslala ekipu, snimili sad koliko su oni stručni, u to ne ulazim, važno da sam ja stručnu ekipu dovela gore. Jeste završili taj posao? Ma, tu je, Toni je nešto tu našo neku sitnicu, da se to popravi, prepravi, mada u Nišu su mi iste te projektantske kuće radile, isti taj geoinženjering, ali dobro, nema veze, ja sam široke duše, pa mnogo se i ne ljutim, tako da ko hoće da odradi, može da odradi, a treba da se plati, pa mora da se plati, ako hoćemo, lepo zaplanje, mora, brate, pare da dođu, da uđu u opštinu i da opština ne može, Saša, sa malo para da nešto uradi. Eto ja toliko, hvala. Hvala, profesorka, ja verujem, Zaplanje je vrlo poseban kraj, poseban jer je u čvršćim, a te veze ne mogu da budu čvršće od ovih sa gradom Nišom, jer 50.000 Nišlija su Zaplanjci i prirodno se Zaplanjci osjećaju Nišlijama. I nekako Zaplanje prirodno pripada Nišu, kao deo jedne šire celine. I prava je šteta što smo ušli u jednu fazu tavorenja, ne znam, to su te 90. 80. 90. Međutim, sada evo vraćamo se, ono što se kaže, i migracije. A i ta migracija je bila prirodna kada se industrializovao Niš, odakle će ljudi. Nego sad se vraćamo. I neće Zaplanje da propadne, u to sam više nego siguran. Definitivno, grad Niš, ukoliko želi prostor, ukoliko želi da se razvija kao jedan, da tako kažem, evropski grad, on mora da vodi računa i o svojoj okolini, a to su prvenstveno Gadžin Han, Merošina, Doljevac, u smislu širenja. Znači, ja i dalje zagovaram tu ideju da mi trebamo da budemo deo neke gradske celine, ne gradska opština, ali neka zajednica opština, nešto da se promeni u zakonima, u ustavu, bit će promena ustava, Niš mora da dobije širu teritoriju. Gadžin Han je idealan za to. Hvala vam. Saša, na gostovanje razgovor. Ej, da, česme, zapisao sam to, ajmo da odgovorimo u nekoliko rečenica. Ja sa direkcijom da se ta česma uredi i da se ta voda bude uredila. E pa dobro, zapisali smo i pratit ćemo sve to. Hvala još jednom.